evo, povodom ove današnje godišnjice. Poslednjih dana zapadnu Srbiju nisu zaobišle vremenske nepogode, pre svega grad koji je pogodio Ivanjicu i Arilje koji je poslao protivgradnih strelaca i da li su uspeli da odbrane Čačak poslednjih dana od gradonosnih oblaka, to će nam reći naša koleginica Violeta Jovičić i njen sagovornik. Violeta, dobro jutro. Dobro jutro, kolege. Evo ja se nalazim u Prijevoru na jednoj od 1300 protivgradnih stanica koliko ih ima ukupno u našoj zemlji. Moj jutrošnji sagovornik je jedan od protivgradnih strelaca, Dragan Milovanović, koji se ovim poslom bavi već 18 godina, tako da ima dug staž u ovom poslu i on će nam reći na koji način se bori sa gradonosnim oblacima, pošto vi ne možete možda sada da vidite ovde, ali velika je magla i tokom dana i sutra, odnosno kao što su meteorolozi rekli i do subote, očekuju se ponovo padavine, očekuju se oluje i nažalost i grad u ovom delu zapadne Srbije. Dobro jutro, Dragane. Evo da kažemo svim gledaocima televizije Kurira i mojim kolegama u studiju, vi već dugo godina, kao što sam rekla, radite ovaj posao. Kako to izgleda, evo, iza vas ovde, odnosno pored vas vidimo i rakete? Pa evo, dobro jutro prvo svima. Da kažem kako izgleda. Radarski centar Užice komanduje nama svima, otprilike. On mene kaže, u 10 sati je prozivanje i u 10 sati on izdaka, bit će danas redovno. Ako kaže redovno, znači nema lepo vreme. Ako kaže pripravnost, istog momenta radio stanica meni mora bude uključena i može da me pošalje na stanicu kad, čim naiđu oblaci. Kad on mene pošalje na stanicu, ja imam 10-12 minuta da stignem prvo ovde, da stavim rakete u lanser i da čekam njegovu komandu. Ako nailazi oblak na mene, on će mi kazati, recimo, azimut, ugao koji treba da zauzmem, nagib, oni to zovu elevacija, i broj raketa. Dve vrste raketa da sam radarski centar koristi, to su, ne znam, PP6 i PP8, ili, ne znam, TD6 ili TD8, to su rakete od 6 i 8 km dometa. Naravno, u zavisnosti od visine oblaka, oni određuju broj vrstu raketa i broj raketa koji treba da ja da ispalim. Negde kažete, vaše, da kažemo, to neko radno vreme od 15. aprila sezona do 15. oktobra. Malo pre smo pričali da je neki taj najkritičniji deo sad u ovom periodu, od kraja maja do sredine jula. Kako je ovih dana, s obzirom da je prethodnih dana bili smo svedoci, grad ostavio katastrofu u Arilju i Ivanjici? Pa, od 15. aprila do 15. oktobra traje sezona. Najkritičniji dani su otprilike od polovine maja do kraja jula. Mada kasnije, bude i kasnije, ali to mnogo, mnogo manje. Činjenica je da, recimo, Prijevor, ova stanica je, oni nas znaju po brojevima, mada znaju i sela, ali uglavnom po brojevima znaju. Ovaj deo je vrlo, imalo je naravno grada, mi smo do sad ispalili 12 raketa. Bivalo je sitoga grada, ali ne toliko štete. Uglavnom je to odlazilo, da kažem, kao ono ruža vetrova kad naiđe, pa dolazi do Ovčara i Kablara i odlazi tamo na Lučane, na Varilje, s druge strane. Tako da taj deo je malo više imao i aktivnosti i pucanje i više raketa je potrošeno tamo i naravno više i grada bilo, gde ima više pucanja, mora da ima i više i grada. Ovaj deo je za sad prošao relativno dobro, mada bilo je grada i gde god ima pucanja mora da bude grada. Potpune zaštite od grada nema, može da bude 70%, najviše do 80%. Hvala vam na ovim informacijama. Puno, evo, kao što ste čuli, i opet da ponovim ono što su meteorolozi rekli, a to što znate i vi u studiju, jeste da se ovih dana i dalje očekuje pojava grada, ali mi se nadamo da Dragan, kao ni njegove kolege, neće imati posla, da će to zaobići zapadnu, a i čitavu Srbiju, da zaista ne bi nanosilo štetu kao što je to bilo prethodnih dana. Znamo da je grad i prethodni dan zapravo bio u Ivanjici, takođe u Arilju, kao i prethodnih dana i nekih pre 7 i pre 3-4 dana, tako da je zaista opustošio gore Ivanjički i Arilski kralj, kraj koji su poznati po zasadima maline. Toliko za ovo uključenje iz Čačka studio. Hvala Violeta. Hvala Violeta, da, očekuje se grad, ali nadamo se da ga neće biti. A ono što jeste, to je skandal koji danima trese arhitektonske